Jedna od najkomentarisanijih tema u Beloj kući svakako je ljubavni život Dragane Mitar, koja je u više navrata javno pred kamerama Realitija Zadruga govorila o svojim ljubavnicima, ali i iznosila najintimnije detalje svog bračnog života. Dragana je rano jutro skomentarisala sa Mikijem Đuričićem kako joj je u braku sa Sinišom Dragutinovićem nije bilo idealno, te da ga je zato varala, a model Sica ni ne sluti šta se dešava napolju dok je ona u realitiju. Kako smo saznali, Draganin suprug Siniša trenutno živi sa drugom ženom. Naime, u njihov stan na Voždovcu uselila se Dragutinovićeva nova partnerka, koja trenutno brine i o Draganinom i Sinišinom četvorogodišnjem sinu Jovanu. Siniša nije mogao više da izdrži bez žene, bilo mu je teško. On i Dragana bukvalno ne žive zajedno mjesecima, otkad je ona ušla u realiti. On sada ima novu devojku koja se nedavno uselila kod njega u stan u kojem je živeo sa Draganom. Ta devojka sada čak čuva i njihovog sina, često ga izvodi u šetnju, brine kao majka o njemu, a Siniša je procvetao. Započinje priču naš dobro obavešten izvor i dodaje da je u pitanju mlađa izuzetno atraktivna devojka koja je Dragutinović čak platio i estetske operacije. Siniša se zaljubio kao nikada do sada, nikoga ne prepoznaje, mnogo se promijenio, kupuje je sve što ona poželi, a čak je toj devojci platio i estetske operacije koje je želela, uložio je hiljade i hiljade evra u njen izgled, ali ne žali, lepo mu je sa tom devojkom, a šta će biti kada Dragana bude izašla iz zadruge, to niko ne zna, rekao je izvor. Inače, Dragana je više puta isticala da je finansijski zavisna od supruga, budući da je nezaposlena, a šta će se desiti sa njihovim brakom kada ona napusti zadrugu, možemo samo da nagađamo.